Nalazimo se u školici šminkanja Mire Hremanac u njenom studiju. Ti si po struci scenski šminker. Scenski masker i vlasuper. Masker, je li tako? I sad si nekako rešila svo to dugogodišnje znanje i iskustvo da preneseš, da nekako pomogneš ženama u Lazarevcu koje evidentno greše kada je šminka u pitanju. Nećemo nikoga naravno uvrediti, ali prosto postoji nešto što je dnevno, što je noćna šminka i želiš da pomogne ženama prosto da sebe nauče kako će uvijek. Tako, da sebe nauče kroz školicu koja će trajati dva dana. Vikendom ćemo da vršimo školicu šminke, da nauče jednostavno kako sebe da našminkaju u dnevnu i večernoj varijanti, da prekriju ono što je manje lepo, da istaknu ono što je lepo na licu, jednostavno da znaju razliku između dnevne i večernje šminke. Ovo što ti sad meni radiš, to još uvek nije šminka, ili tako? Ne, to je nega lica koja je isto jako bitna, pre pudera. Također i pre nego što dođete kod šminkera, bitno je da negujete svoje lice, da radite peelinge, da idete kod kozmetičara, da skidate nausnice, čupate obrve i tako pripremljeno lice. Onda najbolje podlogu prima, svu šminku i tako dalje, najduže stoji, mnogo lepše izgleda. Vremena se menjaju, tokovi se menjaju i sad mi smo u prilici da nosimo maske. Tako je, dan, tako je. Sad staviti masku, sad više nema potrebe, jel tako, trošiti novac na filere, na ovaj deo radi, mislim, kao da ključiš svoje kandidate i uštedi materijala. Tako je, ovo je šminka znači, u doba korone. Znači, što se tiče materijala, odavde dole materijal nije potreban u ovom momentu. U ovom trenutku, da. Ne, u ovom trenutku mi šminkamo ono što se vidi. Jeste, znači praktično samo oči. To se mene tiče, možeš da mi nacrtaš ne. Usta i obraze, ali evo da vidimo šta bi cijelo ja mogla naučiti na prvom času. Kako teniramo lice. To je puder ili podloga, šta je to? Kako puder, tečni zove? Puder koja da, ide posle, znači pripremljene kože, koja je očišćena. Stavljene su baze, hidrantne kreme, sve što je potrebno za određeni tip kože. Pretpostavljam kad ti dođe kandidat, vjerovatno ima šminkanje nevezano za školu, ti prvo proveriš da li koža problematična, tako da postoje oboljenje i tako nešto. Naravno, uvek imamo znači, pudere za suvu kožu, za masnu kožu, mešovitu kožu i tako dalje, kao i za negu lica. Isto postoje znači, serumi za dehidriranu kožu, postoje baze koje su za mešovitu kožu, koje matiraju, koje popunjavaju pore, koje imaju izražene pore. Možda samo malo da spustiš? Malo. Da, to ide. Znači, šminkamo se od korena nosa, levo, desno i čelo. To nam je i oči. Ostalo. Oči da. Su nam u stvari mori u prvom planu. Dobro. Možda se ništa drugo neće ne vidjeti. Sa kakvim se sve slučajevima, ajde tako kažem, suočavala. Ja znam da smo mi žene onako nerealne totalno i da se desilo da ti neko dođe sa nekom fotografijom na koga ne liči ni u tri života da, i da hoće tako. Redovno. Pogotovo mlađa populacija, devojčice, mature, koje žele da izgledaju starije, koje žele da izgledaju kao poznate ličnosti, ako nemaju čak ni tip kože, ni oblik očiju takav, ni oblik lica, ali oni jednostavno žele i to je to. Šta ti to možda izvedeš, mislim? Nekom. Mi znamo da je to Photoshop. U suštini, mislim, to je 90% je Photoshop. Da. Naravno da ne, popričamo malo o tome, ja im objasnim čemu je stvari, da se to najbolje se našminkati po obliku lica, oka, okej, boja može da se izvede, nije ošte problem. Ali da su one suviše mlade da bi izgledale toliko našminkano, mislim, isfotoshopirano, nema potrebe za tim. Tako da one posle razgovora sa mnom u stvari uvide da jel to nije. To da pa uglavnom da, u 99% slučajeva da. Jer ja recimo sad, na primjer, dođem i kažem ajde sad ja hoću da budem onaj, ne znam, pin-up fazon i ja hoću za moje pare da budem. Ja mogu to da izvedem, ali tebi se to neće vidjeti, kao ni meni. Ja imam puštene kapke i ja recimo kad sebe šminkam, gledam da dole uradim ili u vodenoj liniji ili donji deo ove trepavice i kapka, da to bude neka jaka boja, intenzitet, da se to vidi. Sve što ja uradim na moku, kao i na tvojom spuštenom kapku, retko se vidi. A stari nemaju toliko problematičnih zahteva i želja, uglavnom su realni, znaju, verovatno to ide sa godinama. Kako izgledaju, šta očekuju i od mene i od sebe i od svog šminkanja, tako da s njima u suštini nemam problema. Volim te školice da budu prirodne i normalne, da uživaju u mladosti i svoje lepoti i da to znaju da istaknu na pravi način. Znači
ipak svoj tu stvar, svoj prirodni izgled. Mislim, to menjanje je za neko fotografisanje, za snimanje, za fotoshootinge, za neki, mislim, ta baš promena imidža totalna koja mora da, po meni, iziskuje i određenu garderobu i frizuru i sve komplet da bi to izgledalo kako treba. I sad, svima nam se dešava, možda se i meni dešava, ja ne znam, ali tako desi se da sretneš prosto na ulici i ženu ujutro pa je kreće na posao sa večernjim šminkom. To je vrlo često. Nažalost, vrlo često. Da li u svojoj školi isto usmeravaš žene na... Da, to jeste poenta, naravno, to jeste poenta, zato se i radi u dva dana, da se ovaj prvi dan nauči tip lica, oblik očiju, boje koje najbolje stoje za tu boju očiju, ten, pod ton kože, ton kože, dnevna šminka, a onda sutradan da tu dnevnu znaju kako da malo poprave i da to bude na kraju večer. Opet ništa napadno, da to znaju da iznesu. Jednostavno, nije svaka šminka za svakoga. A nije ni svaka šminka za svakodnevnu upotrebu, tako? Ovo što ti koristiš, to nije ono što mi koristimo kod kuće, jel da? Naravno, razlikuje se jako profesionalna šminka od šminke koju se kupuju u drogerijama. Po kvalitetu, po postojanosti, po pigmentaciji, mnogo su jače ove boje za profesionalnu upotrebu, mnogo su kvalitetnije, duže traju, po 15-20 sati. To je pogotovo bitno mladama koje se recimo našminkaju u 6 ili 7 ujutru, a to treba da stoji do duboku na noć. Drogerijska šminka je također kvalitetna, ali nije toliko postojana. Još nešto sam htjela da kažem, da apelujem, da je mnogo pametnije i bolje koristiti drogerijsku šminku, znači koja može se kupi u Liliju, u DM-u, u parfimerijama ovlašćenim, nego da se kupuju šanirana šminka kod Kineza, po buvljacima itd. Jako velike alergije se dobijaju, koje ne mogu tako lako da se poprave. Lice bude katastrofa, samo da bi neko rekao da je to MAC ili ne znam, Chanel, Dior, a u stvari ko zna šta je tu. To je bilo prilici ovako, pošto smo sad u situaciji kako jesmo, da radiš sport, baš mi nije. Nisam. Pa svi smo u nekom trenutku odložili ovaj... Da, sad više nema ni proslava. Nema ni proslava, nema ništa. Odložili smo svoje četkice, svoje alate za neko bolje vreme. Tako da, sad smo na stand-by-u svi. Ja se iskreno nadam, kao i svi mi, da će ovo jako brzo proći. I da ćemo svi moći da se vratimo svojim poslovima. Složit će se Mirjana Kremanaca i svi ostali šminkeri sa nama da je najbitnije pre nego što pođete u školicu šminkanja da budete kreativni, da imate stila i da znate da ponesete to što ste naučili.